Dobrodošli u naš novi video. Evo u nastavku o čemu smo jučer bili pričali. Znači da ćemo raditi čaše, poklone za šalice za naše drage prijatelje. Eto, došlo je vrijeme. Ja sam sinoć malo pogledao neke stvarčice u CV tisku. Pa praktički tu su negdje cijene koji u normalnim trgovinama. Jedino kad ćemo ići u prvoj turi idu 4 šalice da mi vidimo hoćemo mi sa tim proizvodom biti zadovoljni ili nećemo. A onda ćemo kroz ovaj mjesec još možda uzeti par komada više, tako da poklonimo, vrijeme je darivanje, mjesec je danas je 1.12. Tako da, eto, taj video je čak i danas i izlazi. Tako da ćemo mi se probat skockat u ovom dijelu. Da, a sad ćete vidjeti sve od početka do završne kreacije. Da, vidjet ćemo koje bi čaše pokrivale praktički i našu sliku i naše QR kodove i tako. Eto. Šta drugo reći, malo nas je malo zezao, jel da Ivane? Da. Malo ja tatu zezam, malo mamu zezam. Eto, da vidimo mi šta nam ovinu den foto pokloni, da vidimo gdje su čaše, dekoracije, ništa. Posude za piće, da vidimo šta bi mi tu mogli mrknuti. Ova dolje je najzadnja, baš je lijepa. To ti je ono kad naliješ piće pa... No, to ti je onda se slika otvara, znaš. Kao vruć čaj kužiš. Pa mogli bi da probat da vidimo šta ćemo. Čarobno je 19 eura. Ajdemo prvo sa ovom pa ćemo vidjeti kako izgledaju, kako oni uopće izrađuju to sve pa ćemo onda vidjeti. Idemo prvo ovu vidjeti pa ćemo, ako budemo zadovoljni, onda ćemo uzeti to. Makar to su ti iste čaše, jednaka je ova. No, hoćemo li. Pa čekaj, otvara. Ne može tako brzo. Ma, sve se može kad se hoće. Dobro, da vidimo. Dvije slike. Tri. Šta bi se tu moglo uklopiti? Ajde. Nešto bi nam trebalo. Malo je stvar. Recimo, ovakavno tu staviti. Je li tu provuć? Ako se da ovo. Ili ovo. Ovo je tu. Ajde, vidimo što će biti. Ivane, smiri se. Ivane, lupit ćeš glavom, nemoj to raditi. Sad ćemo, Ivane. Kaj, ne mogu. Aha. Uređivam je dizajn. Dobro. Ja se ispričavam. Ja sad ne znam da bi tu mogu. A mogu da, pa idem probat. Pa ću vidjet. Je tu dodaj sliku, mislim, ne. Ne vidite to. Samo malo, to bi onda možda samo malo gdje. Spremim, tvori. Onda je ovo, pretpostavim, radna površina.
Kako ne prepoznaje? Sve dobro. Kod. Preuzi više ništa. Otvori. Aha. Fotografija, video, zapis. I kak se sad sliku baci unutra. Ok, mi izgleda, sve mi je super. Ivane, smiri se, daj. Ivane, mi. Sad će mi biti gotovi. Evo je okretanje. Dobro. Ivane, ne izvrči se, ajde, smiri se. Unutra. Kako? Evo Ivane, gotovo. Evo ga, gotovo. Gotovo, još tata ubaci naše... Ne. Evo Duda. Ispala. Probat ćemo. To bi ovako izgledalo. A dobro. Onda ćemo metnuti na rađe. A da probamo, ne možemo smanjiti, možemo. Čekaj, probat ću, ali... Da, ne možemo. Makar mislim da bi sad sve vatalo. Okej, okay. Ne. Ovi tekste, vale. Uredi tekst, to je valjda ovo. Da. Ali vidiš o meni sad, sam malo ovičeno upali. Aha, kako mi je slovena? Ne, to je tako malo. Čekaj, ovak ćemo, probat ću ja. Ja ću ovu sliku malo se sad napnuti, jer mi izgleda da mi... Ne. Ivane, dobro, smiri se, evo sad ćemo. Pa kak se mi će te gorni tekst, mislim, bol. Šta je to mi? Čekaj, uredi tekst, ne? Da onda mogu barem... Datum 2018, a kak se? Izredno. Probat ću ga. Ne. Ivane, smiri se, ajde još malo izdrži. Znači ne mogu ovaj tekst, vidiš. Ovo ide, ali kako se na ovo? Šta bi se tu dalo? Čekamo da ima tu nešto. Ne ga treba isključit. U redu. U redu. Još ovaj bot, ne, ne, to ne mogu ovako. To ide s njim, a kaj je onda s ovim botom? To nešto, ovo je nešto. Promijeni detalje na proizvodu, ne. Prekini. Da, to te, ja mislim ide pod, pod detalje. Crno, ali vidiš ovo ti se
Za razliku od ovoga. Ostale funkcije. A vidiš, ovaj bot. Probaj sa ovim donjim znakovima. Popravljati, skidati. Okreni detalji o proizvodu na počinu. Najbolji otac. To ti znači best dad, najbolji otac. Aha, sad valjda sa ovim dolje treba znakovima raditi. To ti valjda za brisanje ili za što. Kaj bi uopće mogli staviti tu? Da, on ti je... Ne, nešto ćemo mi napraviti, poništi, probat ću naći. A kužiš, da ti ne možeš njemu... Prekrit. To je ovaj vaš tekst, ok? Onda sam... O, majko, nema. Probat ću poništi, spremni, malo slika je tu, i tu. Vaš tek. Ne. Ivana, ej, to je bilo. Tudu je bacio i sad je gotovo. Adiju je sad strpnuo. Ljudeki, moramo malo stopirati video. Sad ćemo se vratiti brzo. Eto, dragi naši. Nastavku. Da, eto. Izrada šalice ste. Malo smo preskočeni. Evo, ovako će izgledati šalica. Vidjet ćete kad bude gotova. A sad ćemo napraviti završne dijelove. Pustit ćemo u izradu. Pokažem kože, da, dodaj, samo stavim košaricu, to bi trebalo tako barem ići. I mi ćemo njih uzeti u prvoj turi, 4 smo rekli. Da. To je 72 eura. I onda ćemo vidjeti ako nam se isplate, pa ćemo uzeti još 4, znači ovo su samo za naše prijatelje iz Njemačke i iz Rijeke, a onda možemo već za koji dan napraviti i drugu verziju, istu takvu. Sada, dobro, ovo je, već sam korisnik. I tu ćemo odabrati na koji će tisak doći.
Da, samo sad dok se A vidiš. dobro, gledaj, dok on to sad sve... Šta? Pažnja? Kaj sam da to snimati? Možemo da... Čekaj, da... Pa... Čekaj, da... Prijava? Možemo da... Nije možda me izazvala novinka, moram menjati. Da nije možda. Dva, tri, valjda. Tu je sve u redu. Ništa, idem da recitirat u ovom kom nekaj. Sad ti ne da. I sad možeš pogledat na svom mobitelu. Sad bi trebalo stići mi, ne? Nije još, pa ne može. Pogledaj ga u pretincu. Isak. To je to. Ne znam šta trebaš. Slučajno. Slučajno pisao onako kao mijeć. Nema ništa, nema nikakvog broja, ničega. Šta trebaš tu stisnuti? Pa treba pisati resetiranje lozinke. Moj korisnički račun to. Ma da. A u pičku se primimo. Tako je, tako, vidim, tako lijepo. Evo ti sad sam uključila resetiranje, mail adresa, pa koje je vama jarac? Čekaj, možda da nisam možda uvjeti drugi bili. Da. Da vidim sad tu nešto. Da imam tu mogu probiti. Tu je probijen. Te ne pušta. Joj, znam kaj je. Sad znam. To se isto moram registrirati. Potvrdi adresu e-pošte. Moraš ponovno upisati adresu e-pošte. Nema.
to baš moram prepisivati. A dobro, ajde. Da. Господин. Велико. Neću ja ostavljati, to mi počne. Nikita veliko. No da. Veliko. Ma neko ne se fučka. Sad na kalendar moraš. A to. Drugi put ću im dat sve lažno. Tako da se zna. Da, prosinac. Nisi u prosincu rođen. Pa rekao sam ti da će mi dati sve lažno. No te su mi skinuli račun bez moje dozvole. Zašto sad nisu upisali datum rođenja, nisi potvrdio? Ne znam. Neće ti htjeti opet prvi prihvatiti? No, onda hoće. Stavim na ovog korisnika. To ćemo vidjeti. Jedno je prošlo. Dobro. Ulica i kućni broj. Na što će ti poslati? To je to. Dobro. Aha. Plaćan. A kaj oni to sad više? A onda... Plaćan podijel. Hoćeš ti... Hoće li... Stavit ćemo na GLS zapravo kad ja to mogu na ovom pokupit, onda ćemo vratiti tu jednu šalicu. Koliko je bilo? 4. 4, da. Zapravo idemo na... Hajde neki idemo 4, pa ćemo to. Ali morat ćeš dodavati novce. Dobro. Sad mogu već tamo na, kod Zagrebačke valda pokupit, onda tamo ja mislim da sam idem GLS.
Čekaj, samo malo, samo malo. O, je. Jer je privredna je 101. Ivane. Eto ga. Eto, dragi Eto, naši, mi smo završili naš dizajn šalice. Vidjet ćete po dolasku šalica, imat ćemo prezentaciju. Da, vidjet ćete, sve će biti iste. To su prvi pokloni koje ćemo darivati ovim najvažnijima. A onda idu pokloni onim koji su zaslužili nešto, jer eto, u ovoj godini je bilo dosta problematično i dosta tako kak je bilo, ali to ćemo pričati u idućem videu u kojem ćemo cijelu godinu zatvoriti i prisjetiti se svih događanja, što smo radili, kako smo radili, koji su problemi bili, zašto su ti problemi nastajali, od naših obitelji, od vanjskih suradnika i svašta nešto, ali to ćete gledati u idućem videu. Tako da znate, znači sve probleme koji su se nas ticali, to će biti da malo vidite šta se dešava iza same kamere. Da nije iza same kamere veselo i bajno. A do tada vi nas pratite i dalje i vidimo se u idućem videu. Doviđenja. Da. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malen je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivni. Danas je 9.6. datum govorim da se zna kad je mani. Da, da čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od Bože 9.7. i od danas mami s nama je. Pozdrav. Ivane, hej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Hajde. Zovi. Ivane. Ma, poču se njega. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Hajde. Hajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Hajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Koji pogledić.